decu je najteže pisati. Kažu, za decu treba pisati kao za odrasle, samo još bolje. Dakle, meni je zadovoljstvo što sam opet u Pirotu. Nekad sam bio i kao pesnik i kao član žirija u recitovanju, a sad ja recitujem njima, kazujem svoje pesme. A danas počinje Dečja nedelja, ja sam sutra već Merošina, pa onda Surdulica, pa Sokobanja, pa Aleksinac, pa Niš. Dakle, pisci su ove nedelje na svim stranama ove naše lepe Srbije, a slogan ovogodišnje Dečje nedelje je veliko srce dece Srbije. Zato smo mi tu da to srce oslušnemo. Ja očekujem da će biti lepo, veselo. Pozornica odlična, direktorka je sve to lepo pripremila, došla deca i sad sam ja ono, u naletu da kažem to što imam, a imam svašta da im kažem. Ja ću im pričati priču o detinjstvu, onom nekad, ali naravno moram i zbog njih govoriti o njihovom ovovremenskom odrastanju. Moje stvaralaštvo ide dalje, ne mirujem. Ja jesam u penziji, za 10. oktobra slavim godišnicu penzije, ali ja kao da sam sad tek počeo da radim. Pirot je 32. tačka na putovanju prizrensko-timočkim dijalektom. Dakle, ja sam za godinu dana obišao 32 mesta na kojima sam širio priču o očuvanju dijalekta i, naravno, poštovanju književnog jezika. Pošto je prošlo 35 godina od knjige Bateće se ženi, Boga mi, shvatio sam da to što sam uradio tada vredi, jer ako knjiga opstane, onda je to vredilo, znači da ima neki značaj. Ja sam profesor srpskog jezika i ne biste očekivali da pišem na dijalektu. Kad ono, ja pišem namerno. Književni jezik moramo poštovati, znati da ga koristimo, ali se ne smemo stideti narodnog. To je ono što sad u ovom 21. veku, mada je krenulo i krajem 20. sa omalovažavanjem ovog našeg dijalekta, služio je za podsmeh, za nekako malo, ajde sad da upotrebimo neki ovovremenski izraz, zezanje. Nećemo tako. Dijalekat je naša lična karta ili izvod iz matične knjige rođenih. Ako to izgubimo, izgubili smo mnogo toga iz prošlosti, jer sve je u jeziku.